Jokiću. Ja moram kažem velike zasluge za ovaj turnir. Humanitarni pripadaju vama i svim onima sa kojima ste vi kontaktirali, koji su pomogli da ovaj predivni dečko, koliko je moguće, ja sam razgovarao sa njim, njemu je potrebno banjsko lečenje, ima nade za njega. Dakle, sve čestitke ili sve priznanja za ovo prvo utakmice je završeno. Ja ću vas zamoliti da kroz cifre, ne zbog toga da bi ih na drugi način pominjali, već da napravimo neki utisak o tome koliko smo danas uspeli da Milanu Rančiću pomognemo. Pre toga samo moram da se zahvalim svima koji su uzeli učešće u organizaciji ove sportske priredbe, a isto tako i svim onima koji su odlučili da na bilo koji način pokažu svoju humanost time što će pomoći ovom mladom čoveku u njegovom daljem lečenju. I ljudima koji su došli, i Slovencima, i ovim Nemcima, i Bugarima, i fudbalskom klubu Dragoš, fudbalskom klubu Prčevac, koji su izneli ovu organizaciju od samog početka do kraja. I mi smo eto već pri samom kraju napravili neki bilans svih sredstava koje smo skupili. Skupljeno je negde oko, ne negde, nego tačno 66.000 dinara. Ta sredstva će kako sutra biti uplaćena u Banji Koviljači, gde će se Milan Rančić u narednih 22 dana lečiti. Tu su vam pomogli, dali podršku i javne preduzeće i škole su kupile karte, opština je dala zeleno svetlo i stala iza svega ovoga. Jeste, ja nikog sad ne bi posebno izdvajao, svi su na neki način shodno svojim mogućnostima uzeli učešće u svemu ovome. Jednostavno, samo da kažem, hvala svim Piroćancima koji su učestvovali, dali podršku i neposredno pomogli Milanu Rančiću za njegovo lečenje. Hvala lepo. Hvala vam.